Pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecraft oživljavanja kojeg sad najčešće snimam, možda čak jedino snimam, ali evo, rešio sam u ovoj epizodi malo ozbiljnije stvari da radim, do sad sam samo kopao i prosto onako dosadno je za gledanje, dosadno je meni za igranje. Treba malo da poradim na drugoj kući, to sam razmišljao, ne sviđa mi se baš što sam izabrao ovdje na vodi, a baš mi je žao onako nije baš mala pa da bi lako srušio i da odim na neko drugo mjesto. A u ovoj epizodi možemo da cepamo drva za drugu kuću i tako. Dakle, ajmo neke sekirice, napravimo još jednu ovako, ne, 3, 2 štapa, upade, 2 štapa ovako, 3, a ne, kakva glupost, bez veze sam 3 metala iskoristio, 3, da su mi sad štapovi, sad moram praviti štap, nego je bilo opet da pogledaš. Mahinalno sam pravio samo ovo, mahinalno sam napravio kram zato što samo kopam, neću veći neću da... Dakle, ovako gdje poređamo, prvo ću da... idem redom. Idemo odavde pa gore ka planinama, ono su tamo krave, mogu malo mjesta da dobijem. Možda nađem i ovcu uz put, ako budem imao sreće. Pošto mi je još samo ta jedna, još samo mi ona fali. I ovdje... Dobro, znači vidio sam samo koliko je sati da bi mogao da ne preteram sa epizodom, znači 9:50 idemo. Evo malo drva. Cep, cep. Bio ona krava što se pentra tamo po drvetu. Nije bre normalno. Vidi. Ižvan. Ja ću sirovu kriminalnu pošto nema sad gdje da ispečem. A do kuće ne ide mi se svaki čas, znači ono... Evo tu imam i jabuku, ona daje 2 budke, neka se čuvaćuje. I kopamo dalje, cepamo dalje. Evo ga ovdje neko drvo, valjda sam tu nešto počeo, stojalo samo onako. Dobro, ajde da ne trčim baš. Dakle, ono laganica. Drva. Pa nisam bre odavno nišao nekako da vidiš tamo malo izađem da se bijem na ovu akciju. Gdje si? Lepi. Kako si? Dobro. Ekstra si, sad si ekstra. Puno si snagi. Nisam primetio da mač ovako brzo cepa lišće. O, što je dosadno. O čemu da pričam. Ovdje imam malo više drveta, tu ću baš onako lepo. Nemam baš onakvih drveta gdje moram da rušim lišće da bi dospeo do njega. I evo ga, FPS mi se znatno smanjuje. Sad će početi da koči, snimam sa frapsom, znači morat ću izgleda da snimim 2 videa pa da ih spojim. Evo, prošlo je već 3-4 minuta, ovdje više. Pa ja ovako objavljujem jedan video, pa dok taj objavljujem
onda snimam drugi, onda mi je uključen internet dok igram Minecraft i plus snimam i još preko interneta izbacujem video i onda počne da koči nakon nekog vremena. Sad ću da vidim koliko mi je na čankova, na 5, dobro. Da mi nije ponovo na 16 slučajno, to za tebe proverim, ali nije. Idemo gore sam video malo pre neki kamen, vidim i sneg. Evo polako pada mrak, ajde potrčimo malo. Znači, ako ima kamena, ima možda i ovce. Ovce, ljudi, ovce! Imamo 3 vune, to, krevet, joj, jes. To, bre! Ajmo kući. Napravim krevet i da spavam, to, bre, konačno, ne mogu da verujem. Mislio sam da nikad neću naći ovce. Takva sam nesrećka s ovcama, znači što se tiče pravljenja sveta. Znači skoro uvek mi se tako desi. Otvaraj vrata. A, to bre. Dobro, imamo tačno 2,5 šteka, 9. Neću da koristim tu lepu brojku, nego ću uzeti lepo odavde i da napravim konačno taj krevet. Joj, koliko sam ga čekao sam. 3 različite udega. Evo se. To bre, čoveče bre. Ljudski, nadljudski. Spavaj. Jedino mogu da izađem u WC, sad ću da vidim. Nije, izašao sam ovdje, dobro, znači mogu da gurnem još malo ovamo, valjda ništa neće smetati tu iznad baklana. Lepo spod dremkim. Joj, konačno, brate. Ovci ima gore. Neću sve da ih pobijam, posle ću možda, mislim ne posle, nego kasnije pravim neku farmu. Pa budem stavio torove za svinje, u stvari svinje teže naći, teže privući, treba mi šargarepa, to ako nađem selo, ili ubijem nekog zombija koji drži šargarepu. Znači, one krave i ovce su mi zasigurno onako za to da ih imam i onda kad budem pravio te torove da budem onako imao. Evo ovdje, sad ćemo da uzmemo i ovaj štek i da napravimo da vidim koliko to drveta može da bude zajedno s ovom 10-kom što sam imao na početku. I ovo je sasvim dovoljno još kad srušim ovu kuću, znači za jednu vilu, kako ja kažem, mislim ono, za jednu dobru kuću. Dobro, FPS mi se i dalje drži dobro. U stvari, ajde napravim jedan chest za drvo. Ovdje i ovih 10 komada ovako samo stavim. Ova 2 da uzmem. Ovdje mogu i da bacim. Evo, uvetiš olju tako lepo. Bacim ovo, zatvorim. I sada imam jedan kovčeg za drva. Stavim ga pored glave da spavam. I stavim ovako i tu imam 10 štekova krugla. Ovdje nemam ništa od drveta, imam od drveta, ali nemam drvo. Dakle, to što sam cepao sam nije bitno, znači ovo je sasvim dovoljno, nisam cepao uopšte nešto mnogo. Pa ne znam da li da potražim neko mjesto za kuću, da li sada je pravimo u sljedećoj epizodi. Mislim da je sad napravimo u sljedećoj epizodi srušim, ne znam. Ajde prvo da nađem mjesto, evo da uzmem neku hranu ovako, malo. Evo i ovo. Ne. Evo ovako, polovina. Ovo dosta daje. Tu mi je mač, idem da nađem, znači tamo nešto ako ima, uzmem da obeležim, nećem, vidjet ću kako, čime. Uzet ću, neću to drvo jedno, uzet ću ovako kamen. Kamen ću da uzmem, ovako. I odu da vidim tamo što se nalazi. I jedna je gore krava, što bi je skinuo sa strelom.
Ajde, potrčim, imam dosta hrane, samo da ne pokupim ove mladice, da mi uzmem bez veze inventar, posle da ih bacam. A mislim da je gore ima neka prostrana, onako, ravnica. Prostrana ravnica. Da, ali mala je. Ne znam, možda da uredim. Šta je ona, neka guska? Gledajte. Nije, nešto jeste sigurno. Znači ovdje to da pokosim i ovdje da uzmem ako imam koji štek zemlje, vidite, jao ljudi, pogledajte, majke. A to je krst. Krstačak. Gledaj ovo. Ovo mi nije prvi put da se desilo, ali stvarno, evo ovako. Za Uskrs, onako, srećan vam Uskrs. I praznic. Malo sam zakasnio, ali dobro. Opa, što sam ogledneo. Ne primećujem. Tamo su još ovce, evo vamo, ja mislim, trebalo bi, molim te da ima ravnica, molim te, ne. Ne znam, sve mi je onako mala ravnica, pa onda za jedan blok niža, pa opet mala ravnica, samo to kad bi splio nekako, dole voda. Jezerce neko. A i ne volim kad je ovo boje trava, znači nešto nije mi lepo. Ne pravi mi se ovdje kuće. Ovdje ovamo. Opa. I evo snimam već, opa. To je nekih 10 minuta, nisam bio siguran da će Fraps da izdrži, ali dobro, epizoda se zove drva, ajde tako da kažem. Nekada. Tako, evo može ovako. Dakle ljudi, to je to za, evo ovako bolje stranice, poništi. Za odjavljivanje epizode. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. Ćao!